nikako kritike, a ja ću za to da podignem lepog Miću. Mićo, Mensur se nalazi ubedljivo na prvom mestu. Dobro. Do nekog ko... Ko na kritike... Dobro jutro. Tiše... Ja sam ti rekao, če je Marko bio na drugom da nema šaršava? Ajde, čujemo, Miću. Mesur misli okay, da ja njega Marko, ne volim ajde, da imam nešto ja proti njega. On nikako ne kapira stvari da neće Čekajte. Da sasluša. Znam, rekao njemu da neće, on neće da sasluša kraj priče, ljudi završe mišljenje da on da odgovor. On kad bi to slušao, on bi imao i tekako dobre odgovore. Jednostavno, ne da mu taj neki njegov karakter, on skače odmah, on odmah počne i onda upadne u crveno, kaže svašta što ne misli, izvređa ljude, izlupeta se, posle bude mu krivo. Znači, neko ko, šta? I onda priča kako ništa nije ni rekao, ko je to rekao, šta je rekao. Tiše. Ali ovaj, ajde, u trojici je bio, ajde u nekoj priči koja je bila, ajde, izgleda da njega ljubavni problem vode u te sve priče. Ovaj, pa naravno, nema od drugih problema. On nema, ja mislim, on kad bi bio solo, kad bi se bavio svima nama da se druži s nama, da ovo, da ono, da on bio totalno drugi čovjek. Jednostavno, on se posveti osobi koju voli, s kojom se zabavlja i onda želi da bude i tata, i mama, i brat, i rođak, i dečko, i komšija, učitelj, sve da bude. Eto, nikako to da provali, da je to loše po njega. Onda ulazi u probleme, sam sebe. Meni je žao, mislim, on je evo, već neka treća, četvrta ova etiketa mu je data ove godine, tako da... Mi, a sve su one, ljudi kad prilikom stvari. Ovdje su sve etikete jedno drugim vezane. To je sve vezano. Zato se iste osobe se i dižu. Zato što to je sve vezano. Sve. Egoizam, nacizam, sujeta. Tiše, ljudi! Sve je to izvezano, povezano. A sve dolazi to zbog nekog nerazumijevanja osoba koje misle su najpametnije. Mensur ima tu viziju da smo protiv njega. Teorija zavjere. I onda ima tu neku, ima taj neki dijalog gdje on dolazi... Slušao sam jedan njegov razgovor s Karićem, iako su oni pokušali da prikriju bubice, jasno se sve napolju čulo, samo se malo izoštrilo i čulo se razgovor. O... Tako da ovo o teorijima zavere, to je istina. Da, to znamo, ja sam to govorio. Da uvrijedimo nekoga Milo ovaj, ne, ovaj... Da, pričao je s Karićem napolju posle emisije. Držali. Ali nismo bili ni pričali. Šaputali ste. Pokušali smo da šapnemo. Da I onda ste vidjeli kameru. I onda se kamera okrenula da. Ali nije su teorije zavere. Nego mogu da kažem sad što sam... Evo kad mi iće, ti si mi drugi. Ovaj, mislim da Mesku treba da povede računa, da jednostavno... On je mlad, dečko Mesku je dečko mlad koji je sebe na teret stvari koje nisu ušte potrebne. On treba... Znači ga treba da bude, Bog mu dao ljepotu, mladost. On kad mladost. Ustane da komentariše nekog drugog, on je tako on tačan. Ima, ja upravo to, on ima sve, Mesur je i lijep dečko i mladi, on ima sve da bude, on jednostavno sam sebi kopa rupon, sam ide mečki na rupon, sve sam radi. Onda krivi mene, nebitno ovoga, onoga krivi, traži tu krivicu, tako da danas, na primjer, on je danas ustao nervozan zbog nečega, onda je počeo da komentariše stvari, da mu je spukurac nas, a nismo te mi zvali ovdje, kad piješ? A ne tebe. A ja ti ovako, nisi ti izvao, ne bi, ti kao, ti nisi zvao. A ti praviš problem, kad znaš kad piješ. Skoro zvuče je komentarište temu, šta te kurac boli? Ti kao ti nisi meni problem. Ti kao ti razmišljaš svojom glavom, aj pričat ću ja. Ja samo kažem da neke stvari sebi sam staviš to čovječ, sam staviš te stvari, sam. Ti ne daš... Ti možeš da slušaš neke, možeš ti si navikao. Ajde pokušaj da saslušaš nekad nekog do kraja. I vidit ćeš kad mu odgovorio da ćeš imat mnogo toga više da kažeš, da nećeš imat problem. Jer će taj drugi čutati. Normalna stvar, nego ne da, on će podnijes odmah skače. Ne nervira, ajde reći ja. E, bravo, a to moraš to, mislim da ti moraš to suzbiti u sebi. To je nezadovoljstvo, moraš suzbiti u sebi. Ja gonim zbog to, mene boli kurac, ja ništa tu ne gubim, ja gonim zbog tebe. Hajde malo pokušaj, sagovoru kad sašaja do kraja. Da ti neko nešto kaže, sašaš, pa onda odgovori. I vidit ćeš da će biti mnogo lakše. I to bio problem. Ja znam da ti ugolo ćeš ti mene saslušati jednom do kraja. To je bilo vaša svađa, ne mislim kritika, nego samo vaša svađa, ti kažeš pusti mene da završi. Stanješ da ti kaže, kapio, znaš, taj Bećut, na primjer, evo, na primjer, možda Stefan rekao 100 puta nešto, ali neće da zmiješ da ti prezviješ, onda začuti, ja ti kaže, a neko ti odgovori, onda uđeš u taj problem, upravo uđeš onda u taj problem, ostaješ nedorečen, a čovjek kad je u dijalogu nedorečen, upravo dolazi do ocjene kraja.
da si ti doređen da kažeš do kraja šta misliš, ne. Ti sam sebe, onda izdaješ napad, zalaziš s vratima, prekineš dijalog. Sve sam to radi. Mene pogađaju tuđe buda. Alo, ljudi se bave, aj pričat ću ja, ajde da ne... Da, treba li još neko da govori? Da, će još, ali možeš mi okay. Mić odmah... Znaš što meni pravi veliki problem, Milane? Što ljudi ovdje, šta god ja, evo tipa danas ova situacija bavim... Čega sam ja žrtva? Koga? Bog mi dao, Bože, hvala Bogu. Evo, vidiš na primjer. Ne mogu da slušam. Možda misli na to što ti stalo govoriš, mene svi mrze, mene svi napadaju. Pa vidi, gledaju me, nemojte da me gledaju, ne znam, ljudi me, ne mogu Milane, ja neću da idem protiv svog osjećaja, da idem neću. I ja nemam u cilju da ja budem ničega žrtva. Mene to ne zanima. Ja sam bio, aj nazovimo žrtvu, u trojici izašao sam bez dinara, treće plasirani, izašao sam kući, plakao 24 sata, mjesec dana. Šta je meni to donijelo? Ništa, meni to uopšte nije u cilju. Mene to ne zanima. Ljudi koji su ušli u ovaj reality da se takmiče, ja se ne takmičim. Ja ne vidim njih kao svoje protivnike. Ja sam ušao i funkcionišem potpuno prirodno, kao da sam na polju, kao da živim realan život. Ljudi ovdje ne žive realne živote. Ljudi ovdje pričaju... Pa šta ti smeta kad oni tebe komentarišu, kad ti svako... Ja imam... Koga hoćeš? I to podvodeš opasno. Ja znam da prihvatim kritiku kad je ona... Čekajte, ljudi! Kad je ona normalno onako... u razgovoru, u dijalogu, prihvatljiva i kad je ona činjenična. Ali kad neko određenim intenzitetom, agresijom, pokuša da i doda na to malo sve i da preuveliča i da stvori samim njegovim govorom o tome neku najstrašniju moguću sliku o toj situaciji koja možda nije toliko shvataš. Prestrašna. Shvataš što ću ti kažem. I nervira me to samo što ljudi konstantno mene osuđuju da ja pokušavam da napravim žrtvu u sebe. Ne, ja od toga nemam ništa. Meni to ne donosi ni... Ali jedini ti u zaduzi govoriš, mene niko ne voli ovdje. Pa ne vole me, ne mogu Milane da ti kažem nešto suprotno. Ne mrziš me ti. Ali ja imam pravo da razumiješ. Imamo pravo Milane da kritizira što je izglasan za osobu koja ne prima kritiku. Ne, ja primam kritiku. Ja mogu da prihvatim kritiku. Ali su nerealni ljudi koji sjede sa nama i kritikuju mene. Razumiješ? Nerealni su u većini slučajeva. Nervira me kad ustanu neki... Stanite, vi možete da trpite, ne. Evo ja ne mogu, vidi. Evo, vjeruj mi, ja mogu da prihvatim kritiku. Ali kritiku stvarno... Ali ja ovdje, to je drugačije malo. Ovo je reality psihološka igra. Ja, na primjer, kad sam danas rekao da su loši ljudi, jesu. Malo ljudi razmišlja svojom glavom, to me nervira. Ne govore realno. Pa šta te kurac boli za ljude? Nervira me, dotiče me. Šta te boli kurac? Jebo ti pas, mater, smrdilu. Govorim o tebi, ne o produkciji. Klošarko, ona hoće, vidi šta radi. Ja primjer sad govorim o učesnicima, ona meni atak. Atak ti je kad ti budem. Ne komentarišu tako kako se komentariše na primjer. Evo vidi šta oni radi. Kako se ga nije na to mislio. Jebem ti mater, ti jebem u pičku smrdilu. Evo vidiš zašto mene to izdržuje. Tako je. Jeste, ja griješim. Kad griješim, kad obuhvatim sve, za to me, to mi je jedino, zbog toga se jedino kajem. Zbog toga se jedino kajem i toga mi je jedino žao. Ali mi nije žao kad ove ljude. Jer ne, mnogi ne razmišljaju svojom glavom. Mnogi pričaju i komentarišu i daju svoje zaključke i govore o nekim stvarima onako kako ne misle. Misle, nemojte vi mene, evo gledajte i ova. A nemoš ti nekom reći. A čuti, ko ti jebe mater. Ti ćeš nekom misli, ti ćeš nekom da usadiš mišljenje i da neko misli kako ti želiš da misli. Ali mene boli i kurat. I neko da te kritikuje na način na koji tebe odgovaraš. Da bi tebi završim za svojim izlaganjima. Ajde da završim za svojim izlaganjima. Pa znam je dobro šta tebe boli. Zato sam danas te navela i objasnila šta to tebe boli i šta to tebe žulja.
Tako da mojne te priče, zato si moju kritiku ovako primio, jer sam te baš testirala. A kad te je neko malo oštrije, upalio si se. Zbog toga si ispao glup, zbog toga sam čekala večera, zbog toga si popušio moju foru po milioni ti put. Ali ne mogu, što ću ja sad kad je Milan pustio nju da priča, a ja nisam svoj izdanje završio. Čekaj, do nas završi, pa ćeš ti nastaviti, Meso. Hvala ti, Irma. Dokazala sve. Mesure, ajde ovaj da... Evo ova uličarka koja je porasla na ulici sa ljudima sa kojima se, ne znam ni ja, moli. Evo, na primjer, ja sad treba da trpim da ona mene kritikuje. Pa šta da radi? Klošarka teška. Pa to je realiti, ovdje se svi izrazili. Jeste, slažem se s tobom, Milane. Ja se slažem. Kapiraš? Ja sam, razumijem te. Mene farovi ne preziraju. Tako je Milica, 17 godina, Mići može da kaže ono što je kaže. I o njoj, obrnuto, kapiraš? To je realiti. Jeste, realiti je. Ali to je ono što ja, na primjer, teško žvaćem. Teško žvaćem, jer svaka slina može da ti kaže šta god hoće. Svaka slina nema... Malo je ljudi, opet ti kažem, ja ne mogu da podnesem kad dođe, evo, konkretno, par ljudi koji su napravili najgore stvari u istoriji čovječanstva. Kunem ti se u sve. Jeste, napravili ste, ne, ajde, izuzev tebe. Ti kad ustaneš, znaš i da kažeš da praviš sranja, da si ovakav, da si onakav i neđe se i ne pereš dosta često. Ali kad dođe neko, kako obraza ima da stane i da kaže, da priča o sebi kako je on ovakav, kako je on dobar, kako je ne... Ko im je dozvo... Ja ne... To mene nervira, iritira, boli. Ne mogu da slušam to. To je bolesno. To me iritira. Ja mogu da prihvatim kritiku. Nije nikakav problem. Prihvatit ću za sve što sam kriv, nema problema. Ja sam kažem, tačno je, dosta često pogriješim. Ne mogu reći da dosta često, vidi, nekad se desi da možda nisam u pravu za neke stvari. Rijetko smatram da nisam u pravu za neke Mesure, stvari. Ali Mesure, svako ima pravo da te komentariše, jer ta osoba za koju ti misliš da je klošarka, ona za nekog nije, kapiraš? Dobro, jeste, nije. Nema, okej, okay, slažem se. Ne znam na koga misliš, za mene, ali da sam klošar, kaže bilo koja osoba. Nije problem. Ali kako da ti objasnim ja sad, Milane, neke stvari. Ljudi su, ne dopada mi se ovaj, mislim, nije ni poenta da se sad meni svi ovdje dopadnu. Niti da ja sa svima budem dobar. Ne mogu. Ne sviđaju mi se ljudi. Ove godine su katastrofalni ljudi. Razumiješ? To mene za... Lažni su, ovo su, ima dosta lažnih ljudi. Lažni, mene to boli. Milane, sad ja kao želim da predstavim sebe da sam ja iskren. Jesam. Radim ono što mi se radi. I radim, funkcionišem onako, ne zato što me snima kamera, pa ja to neću, nego ja sam. Ja sam takav, pa sam takav. Mene boli tuđa glupost i boli me. I boljeće me. Razumiješ? Mene to pogađa. Mene pogađa sve. Da, dobro, Mesu, ali dotiče moraš da znaš sve. Razumijem te, da što se ti ne dopadaš svima isto kao što se dopadaš nekom. Razumeš? Evo. Ne, sad je Stefan, tebi ću dati postaviti. Ja nemam, evo, vidiš, na primjer, ona nema veze. Evo ja, na primjer, prihvatam da evo neko misli za mene da ne umijem da prihvatim kritiku na osnovu mojih rasprava sa svim ovim ostalim ljudima. Ali ja ne sma, evo, vjerovatno, zašto? Zato što vjerovatno ne očekuju da budem kritikovan i onda ovaj, sve kritike koje primam su mi onako pretenciozne, kapiraš? Prenaglašene. Svataš, nije problem da ja... Ve, ti si u raspravi sa nama i dijalogu sa nama dobio ocjenu naroda da imaš tu kategoriju. Ja ti sad govorim o tome. Ja ti sad to rekao. I malo ljudi ima koji svojom glavom razmišljaju. Ti svojom glavom... Ja mogu da razumijem tebe. Mogu da razumijem i Marka, mogu da razumijem i Sandru Ešić, ali ne razumijem ove druge koji misle vašim glavama. A što to tebe boli kurac? Razumiješ? Te, i onda dođu oni meni kurac, svojim praznim glavama, razumiješ? Ja vas mogu i da shvatim do nekle. I da uđem baš zbog toga što vas shvatam u raspravu s vama. Ali ne mogu da razumijem ove idiote, razumiješ? Šta te boli kurac? Kapiraš što ću ti kažem? Pa za tebe boli, za tebe boli što neko misli svojom glavama. Jer ja ne smatram... Ne, znaš gdje je tvoj problem. Ti, na primjer, vidiš problem u nekoj vezi.
I ti želiš da mi svi mislimo kao ti, da kažemo mišljenje kao ti. Da ti kažem, ja to, jedini ja govorim ovo, ne. Pusti rastor mišljenje, da što ima pravo da kažeš ko što ćeš da kažeš. Ima ja, pravo evo, da kažeš. Ja, mnogo, ja znam I ti kako... prvi kažeš meni, Mića, ti nisi rekao, ja znam, ti meni kažeš, Mića, ja znam što ti misliš. Znaš kako ti meni rekao jednom ovdje? Šta? Mesure, kad bi sve po tvojom bilo, ne bi bilo problema u kući. Sjećaš li kad si mi to rekao? Možda za to nešto što se... Što kad bi ti, to, kako ti misliš toga, kako ti razmišljaš, ne, bi bilo problema. Samo malo. Čekajte, toga, ljudi! Mesure, Zola, gledajte da, vamo! Mesure, što si celo toga, Mesure. Čekaj, Mićo. Što ti misliš da su sve njihove glave prazne, a tvoja puna? Ne. Zato što ja svojom glavom razmišljam. Oni nemaju to u sebi da oni svoje glave govore neke stvari. Oni pričaju našim glavama. Oni se vode tuđim mišljenjem, mišljenjem većinje i mišljenjem gledalaca. Ja neću da se vodim ničim mišljenjem. Ja se vodim onim što ja mislim, ne što bih trebao da mislim. Shvataš? Ja stojim iza toga. To mene pogađa, što ne bi trebalo. Trebalo bi da me ne zanima to, da me to ne interesuje, da me to sve ne dotiče. Ali ja ne mogu da trpim poniženja, neka omalovažavanja, degradiranje. Ne mogu to, moram da se suprotstavim tome. Niko ne može da pretrpi da neko gazi po njemu. A pritom... smatram da ne zaslužujem baš. Ajde, nije problem. Gađaj čovjeka onamo gdje će da ti reaguje. Ti si rekao jednu trenutku i ja razumem da u realitiju mora biti neko ko je najgori. Ja sam spreman na to. Ti opet aludiraš. Ti znaš da si ovdje došao zbog naroda? Da narod glasa za tebe da bi ti zaradio svoj honorar. Naravno. Tako je. I svi vi, ne samo ti. Da. Kako misliš da neko mora biti najgori? To nije obavezno. Ti si rekao mora biti neko najgori, ja sam spreman da ću ja biti celo u sezonu. Ali nije, ali ako ja, na primjer, evo, ako se, ako, vidite Milane, ako se, evo, vidjet ćemo, ali ako se ja izdvajam po nekim karakteristikama vodećim koje se pripisuju meni, a neću, aj, sad ako budem pričao o tome, bolje da se vratim na drugu temu. Ja bih pre da ti sad malo sedneš da ja dam reči drugima. Stefane, izvoli, pa ćemo dati, Anđela se javila isto. Stefane, ništa, Milane, samo sam čuo.